Da li ovaj sukob Šaranovića i Bojovića jedna vrsta oživljavanja duha 90-ih? Ne, to su neki završni udarci, to su, ne treba naša javnost čak ni da se, da nije štampe, mi ne bi znali da se oni obračunavaju, ali kažem, interesantno je zbog Šaranovića, jer oni su po meni poslednji donovi jugoslovenskog podzemlja. Kad govorimo o jugoslovenskom podzemlju, od drugih više nema, niti će biti.